Šta ćemo, Đoko, čovječe, šta da radimo? Ilić, ministar, jel? Da. To ću ja da preuzmem na sebe, nemoj se ništa, to ću ja da preuzmem na sebe. Zašto? Zato što je taj Žika, kog ti na sva usta pljuješ pred ovim poludebilkom ovde da koristi struljaču, toliko ti ideš nisko. On je sa tim Ilićem, da kažem ovako. Ja volim, Srbijan. Ja baš Žiku volim, mi smo dobri nas dvojica. Srbijanci, njih dvojica. On je njemu donosio kamen da izgradi neki dom zdravlja. Šta ja znam šta su radili? Ja ću babu odmah da ne zavedu. Halo, baba? Glavni arhiva, to Čvarkov Đorđe. Di je Žika, daj mi ga na telefon. Šta? Leži na sofi! Pa jesi ti do... Aha, dobro. Stavila si najlon. Odlično. Aj, daj mi ga na telefon, moram nešto da ga pitam. Žiko, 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 Žiko moj, druže moj, dobri. Šta mi radiš? Kako si mi ti? Ajde, molim te, nazovi tvog prijatelja, tog što je ministar Ilić Srbija. Da, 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 da. Da li možeš da ga pitaš da on, da kažem to, ta kontrola objekata što treba da prođe u našoj zemlji da se odgodi jedno 5-6 godina? Za materijal. Za materijal da se odgodi. Malo smo kraduckali. Kao malo smo kraduckali. On je rekao da to može. Kao to nije... Kao malo smo kraduckali, on je rekao da to može. Kao...